Dogodilo se, znamo svi kako i šta. Bitno je da smo se ponovo okupili, da opet mašinerija kreće polako. Okupili smo se, to i znak da polako pobeđujemo koronavirus. Poštujemo ono što su nam rekli. Naravno da ćemo poštovati i biti koncentrisani na sve mere. Mislim da je država uradila pravi posao da sačuva sve nas i da smo u rekordnom roku se vratili mi sportisti polako na otvorenom na teren, da će se sport polako probuditi, a pre svega počinje i jedan normalni život. Zašto to kažem? Zato što znam šta se dešava u Italiji. Mi smo kasnije ušli u koronavirus, dosta ranije izlazimo iz njega naspram jedne Italije. Sad stavljamo to sa strane. Mnogo mi je drago što ponovo vidim momke, što vidim ponovo moj staf, iako smo mi se viđali na video mitinzima, planirali. Zahvalio sam se evo malo pre momcima na njihovoj profesionalnosti, na njihovoj lojalnosti, kako prema samom sebi, tako i prema klubu i prema meni. Ispoštovali su sve programe koje smo im slali, stalno smo bili u komunikaciji, kako telefonskoj, kako grupe na WhatsApp ili na tim videokolovima koji smo svake nedelje radili, da se malo vidimo, malo da se pozdravimo, malo da se našalimo. I eto, hvala Bogu, adaptiramo se na ovu situaciju ulaska, postepenog ulaska u trening. Tri grupe igrači i jedna grupa je golmani koji rade odvojeno. Ne kažem da nisu deo tima, ali imaju svoj program. Znaš kako, to je naš posao i mi ga radimo sa zadovoljstvom, pogotovo posle jedne ovako dugačke pauze i pogotovo razlog te pauze, okupiti se ponovo nam dosta znači. Tako da nije bilo teško organizovati grupe, jer su momci moji fenomenalni. Oni su fenomenalne pre svega osobe i adaptiramo se na svaku situaciju, bilo koju. Tako i na ove početke treninga. Vidjet ćemo, pratimo situaciju, šta će biti sljedeće nedelje, šta će biti one tamo. Čekamo da vidimo kako će se igrati, da li će se igrati. Ja se nadam i ubeđen sam da bi trebalo da se igra u bilo kojoj formi. Mi smo tu da odigramo šta god se od nas bude tražilo. Spremni smo na bilo koji zahtev.
krivo nam je bilo prvih par dana posle završetka i ulaska u period koronavirusa, jer smo taman uvatili malkice zalet, počeli smo dosta lepše igramo, dosta konkretnije igramo, ali to nas neće zaustaviti ova pauza da se vratimo. Ciljevi su jasni, principi su jasni, tako da samo da se osvežimo i da malo ojačaju naši momci, spremni će biti za bilo kakvu formu nastavka prvenstva. I mi jedva čekamo da ih vidimo, uželili smo se da ih pozdravimo jer opet su Delije number one. Hvala vam puno.